Da je podeljena sreća dva puta veća, Čedislavka Popović je dokazivala čitavim svojim životom i pedagoško-vaspitačkim radom, pa je ovaj moto izabrala i za naslov svoje knjige, posvećene deci i mladima, ali i svojim kolegama. Ova vaspitačica nije ni u penziji, izgubila stalnu interakciju sa mladim čitaocem, a oduvek je, kako za sebe kaže, negovala sklonost prema pisanoj reči i lepoti jezika. Rođena sam u Hercegovini i tamo nekako i ljudi kad pričaju, oni kao da pevaju. Govori se i jekavicom i moj stric pokojni bavio se književnošću i uvijek nam je na poklone donosio knjige. A tamo je knjiga bila redkost, nije bilo ni biblioteke i ništa, mi smo listali i čitali i kasnije kad sam krenula, došli smo u Vojvodinu i kad sam krenula u školu, uvijek mi je bila želja da budem učiteljica. Jako sam volila moga učitelja Jovu, ja sam dete škole Đak Pešak. U mom razredu su bila sva četiri razreda, a mi nismo imali knjige. Mi smo, samo je učitelj imao jednu knjigu iz koje nam je čitao, a mi smo imali one male tablice. Ja kad pričam to moje deci i unucima, oni se čude kad sam ja to živjela. Nije bilo domaćih zadataka, nije bilo ništa. A kad sam došla u peti razred ovdje u Zmajevo, smo doselili, po znanju se ja nisam ništa razlikovala od druge dece. U Boško Buhi sam provela 42 godine rada. Čak ja sam od onih, jedna od onih što nisam znala šta ću ja raditi kad odem u penziju, kako ja da ostavim decu. Mada i ja imam troje dece i sada, hvala Bogu, imam i dvoje unučadi. I onda kad sam otišla u penziju imala sam i više vremena, a došla je ova nova tehnologija. Deca su mi kupila telefon na koji sam mogla da ležim i da pišem. To je nešto novo. I onda sam ja tako počela da smišljam pesme i da ih objavljujem na društvenim mrežama. Knjiga je tu, podeljena sreća dva puta veća. To je moto, jedna pesma se tako zove, a to je moto jedne dečje nedelje. A ja stvarno mislim da je tako. Evo i danas ja sam srećna. Ali sigurno ne bi bila toliko srećna da mi neće doći moje kolege, moja porodica, ljudi, deca, da ja podelim tu sreću sa njima. Izdavač knjige koja bi mogla da se koristi kao priručnik pa i lektira je Javna biblioteka Danilo Kiš. Kako su zaključile autorkine kolege, ali i kritičari književnog rada, Čedislavka je autentična, spontana i jednostavna i takvim jezikom piše. To daje na značaju njenoj knjizi i otvara siguran put do čitaoca.